Ja sam bolesno pedantan čovjek. Znam ja da si bolesno. To mora da čuvaš nerve. Odmori se malo, gledaj televiziju. Ne, televiziju ne smijem. Mislim, ne preporučuju mi televiziju, aha, tako da... Zašto? Baš ovo ima tu lepi stvari, veseli, naučni, ima sve. Ajde. Paja pata! To da možda gledaš. Ja, mogu, to mi čak i preporučuju. Niš, šefe, koji ti vrat?